Sad. Da, sad sam srećan, sad sam na drogama, sad sam srećan. A kad nisam na drogama, ovdje je sreća. U kanal. A kako je droga? Šta? Nemojte prijaviti sad policiji, sad ćete policiji ići. O kakvim drogama, kažem, govorimo? Pa nemam ja za skupe droge. Ja duvam lepak. U flašici. Ne znam što da radim. Pa ubiću se, druže, staj! Ja sam zvao za pomoć, ali ovdje nema pomoć, ovdje samo možeš da najebim još više da pošaljete policiju, druže. A zašto misliš da bismo mi pozvali policiju? Šta? Zašto misliš da bismo mi pozvali policiju? Pokreti to. Ja nije, ne, vez. Ne, pa ne znam ja. Nema vez. Neću se ubiti, znači zvaću vas sutra ujutro. Ako vas ne zovem, znači sve sam poklo. Šalim se. Nije se nešali na ovaj način. Ovo je ozbiljna tema o čemu ti... A šalim se, šalim sam se malo, znači da se usrećim. Znači smaram se kući, ovdje karantin, morao sam nešto da se zabavim. Znači nema drugog načina. Smaraju se... Ne razumijem da ti je dosadno i da... Ali morao sam, znači ja što sam morao, morao sam. Znači ja ne mogu da živim bre više sve isto, sam morao sam da pozovem vas da se malo sprdam. A vi ste jako fina žena, hvala puno vama, što ste mi dali sreću opet na nogi. Izvinjavam se. Nema na čemu, znači linija je za tebe uvek tu. Da, da, hvala, hvala puno, od srca hvala puno, ja sam se... Izvinite ako sam vas ometao. Razumem da, da ti je dosadno i da na ovaj način se žela malo da ubiješ vreme i da se zabaviš. Da, majke. Ali prosto, znači vi nije ozbiljan servis, kao nekako nije za... Evo, izvinite opet, neću više nikad zvati. Majke mi, neću više nikad zvati. Izvinite. Može da nas pozoveš ponovo. Ako treba nešto, ako ću se stvarno ubiti, ja ću vas zvati. Šalim se opet, stvarno. Neću se ubijat nikad, jer ne znam što bi se neko ubio, nema razloga za to. Drago mi je što to čujem, da tako razmišljaš, ipak. Izvinite opet, idem da se još vlogiram, lepkom. Šalim se. Neće mi nije te pozdravlja, ti kada budeš želao da se razgovaraš s nama, možeš da nas pozoveš. Ćao, hvala puno, hvala. Idem da vam lepak. Ja sam ljudi kraj. Lajkujte ljudi live brzo, znači lajkujte live, idemo, sad ćemo zvati, koga da zovemo? Na 5000 lajkova zovem demone. 666.